Šta, kako ovo svetlo? Ljudi, nemojte mi zauzimati mesta ova gde jedino znam da uparkiram. Pola ste ružni, pola ste lepi, to sam sada ja. Šta? Izad napolje. Super! Kad stignu kazne, jedva čekam. Ja idem. Poručene su pice u domaćinstvo Popivoda i ja napuštam. E, vidi da ti pokažem. I ovo, šta? Izad napolje. Za pica, pica nam danas radi. Vidi, vidi. Ovo. Kupio se na samo slučajno da ti pomogu. Da odnesemo čepove u DM. Da, ovo mi je... Odnećemo. Koliko čepova ti si sakupio? Pa ja stalno tako nosim. Bravo, ajde, ići ćemo sutra. Dobrodošli u novi dan vloga, healthy vloga, to jest, jeste healthy, ali kao ništa vam nije usnimljeno. Idem na trening i onda idemo kod Gogi na ručak i onda unboxing PR paketa koji su mi stigli sad dok sam bila na moru. Ja kao ovaj vlog izlazi 3 mjeseca posle mora, ali da, nisam ih još otvorila. Čekala sam da to bude lepo, baš će biti lepo, super je ovaj vlog za njih, prosto. Ja kad nešto planiram, to ne bude dobro. Ja kad snimam bez ikakvog cilja, to bude najbolje, tako da vraćamo se snimanju bez cilja, jer to je ono što je za mene. I sad opet žurim, jer ću opet da zakasnim. Ništa od unboxinga danas. Sutra idem u Beograd, to je danas imam u Beograd. Volt je kuvao, šalim se, baba Goga je kuvala, ali vi morate da vidite samo kako ona meni to zapakovala. Ja danas, inače, sam još besnija posle treninga. Salata od krastavca. I belo pileće. Ona to sve sačuva od mojih dostava i onda ima da mi upakuje. I light kiselo mleko za krastavce. Baba, ti si kuvarica kakve nema, ali ona nije obična baba kuvarica, ona je moderna kuvarica. Ja nju šaljem TikTok recepte, mi zajedno gledamo TikTok, mi zajedno gledamo Instagram, mi sve. Dok moja druga baba, ona je više onako stara škola, old school, a ova baba je onako u korak s vremenom. I ovo je baš sam pričali Luka i ja. Kad bi nekoj drugoj babi rekla kao, e baba, ajmo proteinske palačinke, dobili bi one obične, one masne, jao kako su one masne, one su masne, uff, to, te masti, to nema nigde na svetu, kakve su babine od baba Tanje, ona preliva s masnoćom, ona, joj, ja ne mogu da objasnim, to je oni uštipci, zagrizeš ono ovako, sve sjaje vam se stavi. Eto, tako da malo smo sad pročiskali u palačinkicama. Idem da počnem da se spremam, da perem kosu, da sušim kosu. I ništa za Beograd, za Beograd. Nisam bila dugo, želela sam se iskreno i da malo i da večeramo i da sednemo i da... Ne znam, nemam nikakav poseban plan, ali imam plan da mi bude lepo i da se ne stresiram. Evo ovako, kad sam već od pranja kose, želim da vam pokažem proizvode koje sam isprobala. Jedno, dva, tri puta i mogu vam reći da sam jako, jako zadovoljna. U pitanju je Grow Strong linija sa, samo da ću dobro ja to izgovoriti, sa niacinom, valjda sam dobro izgovorila, i jabukom, a ja jako volim jabuku, volim sve što je kiselo i samo bi, volim i kiselo, ja volim sve. Kosu čini nekako jačom, težom, otpornijom. Generalno, garnijer mi je jako, jako dobar i nije što sarađujemo, ali stvarno, baš sam zadovoljna proizvodima. Iskreno, pre ih nisam toliko koristila. Koristila sam onu masku sa džumbirom, to mi je bilo genijalno, ali ovo, ljudi, morate i ovo da probate. Poslušajte me, verujte. Kosa mi je hidrirana i mekana i ne znam, baš sam zadovoljna. Možda je moja kosa stvarno tako dobra i moja kosa reaguje dobro sa svim, ali ne znam, i ovo mi se dopada, tako da je moja preporuka. Znate ono kad sredite kosu i to je tek pola posta, znači pola ste ružni, pola ste lepi, to sam sada ja. Idem da jedem i onda do promenade idem do Zare, nadam se ću nešto naći da kupim, da obučem, jer imam, ali nemam ništa, stvarno, i moram nešto novo, onako, lepo, da, ja kao spektakularni nastup u Beogradu, Dorćoleta večeras, vidimo se. Možda budem probudila Kiki, da ide samo, mislim da mu ništa neće faliti. Aha, opet rođendan na igralištu, pa gde sad komšija da mi kaže, kako, šta mi je rekao komšija, kako je njima bilo,
Da, da, njima je bilo prelepo, ali ja sam namćor, ali ja stvarno nisam da se pravi rođen igralište, super se iskoristi prostor, ali komšija, kao prvo, ja znam da moj sadržaj nema limit za godine, ali mislim da vi imate svašta pametnije da radite nego da gledate jednu mladu influencerku u pokušaju na ovom YouTube kanalu, a morali ste baš da gledate jer to je negde na... Na kraju mi je, ali dobro, volim što me gledate i hvala što me gledate i hvala svima iz svih zemalja, international, i to je to, ne mogu više da lupetam, idem da jedem ovo i onda put pod noge, promenada. Znači ja sam sad došla u promenadu i moj parking, ovaj na vrhu koji je bio prazan, sad je pun, da li je moguće? Ja kao, ljudi, nemojte mi zauzimati mesta ova gde jedino znam da uparkiram kad dođem u promenadu, molim vas parkirajte tamo gde, kako da kažem, gde sposobni mogu da parkiraju, a ne mi nesposobni ostavite. Ili smo ovo svi ovde nesposobni, može biti i to, tako da ako jeste, pozdravljam vas puno. Vidimo se, idem do Zare, trčim do Zare. Pa vam snimim ako nešto kupim, ako ne kupim, a ja mislim da hoću, nadam se. Naočare sam zaboravila, znači ja sam najveći moro nikada, ne vidim ništa. Sve stvari koje sam kupila ništa nisam probala, tako da kući ću morati sve da ispravim, to je danas nećemo sve. Danas ću samo iz Zare, u Berčku sam kupila nešto i u Pull&Bear-u, šta sam ja kupila, aha. Tamo sam kupila nešto, ćemo sutra da probamo, a danas u Zari crnu suknju, neku crnu košulju i zeleni džemper. Ne znam šta sam zamislila, s tim nema moje mame, mog stiliste, da me drži za ruku i kupuje mi stvari, ali stvarno kad neko zna, on zna. Meni se nekad ne dopada, ajde da kažem, styling moje mame, jer volim što ima neki svoj stil i svoj pravac. Samo čekam da udarim auto. Juh. Ja mislim da neko ovo gleda kako ja radim, da bi stvarno kao bio fazonu kao, pazi, imaš još jedan milimetar. Volim što moja mama ima svoj pravac i što je briga, što ako kaže, što se oblači kako se njoj oblači, to je meni vrh. A neko ja, jedan dan ovako, drugi dan onako, nemam nikav stil i pravac, ja imam samo želju da to izgleda okej. I nadam se da ću to uspeti za danas. Bože, pogledajte vi mene mentolčinu. Joj, upravo me radi kad se uplašim da mi neće očitati ovo odmah pa da ne stvorim kolo. E, ljudi, ne vidite me. Ajde, družimo se i čujemo se malo kasnije. Šta je, kako ovo svetlo? Jel se vi rasplačete kad krene neka... Ja ne mogu da verujem da ja stvarno plačem kad krene neka pesma na radiju. Ja kao sedim u kolima i piše Milan i kako sam se rasplakala, setila nečeg. I onda kao, ja treba dođem kod tebe za 10 minuta da ti plačeš. Ja kao, smirit ću se, ali kad bi vi znali koliko sam ja ono što nisam zapravo na internetu i na svemu tome, koliko sam ja emotivna za stvari koje volim, za ljude koje volim, za prijatelje, za... Ma šta je priča, mi je da se spremam za Beograd, ne mogu ja ovaj život. Ja ne mogu na YouTube-u da budem krhka devojčica, moram da budem ovakva kakva sam sad. Ljudi, krenule smo Milana i ja u Beograd, ništa od onih stvari što sam kupila nisam obukla, čak što više vratit ću ih. Jer mi užasno stoje, a bio ogroman red ispred kabina, ja ne mogu da ulazim u one zagušljive kabine. Stvarno, nemam ništa protiv nikoga, ali to jako smrdi. I smrdi na nas, na ljude, na ugljen dioksid, odvratno je. Tako da sam izabrala opciju da idem sutra u promenadu opet, da bi sve to isto i vratila. Milana i ja idemo negde, zaputile smo se pravac Beograd, a gde će nas put odvesti, mi kao produžile za Jagodinu. Ali vidjet ćemo šta će se desiti. Šalim se, naša krajnja destinacija je Beograd. Ali ne znamo šta u Beogradu, gde u Beogradu, s kim u Beogradu, idemo malo dupe da nam vidi puta, pa nama ne može da bude loše ni da izađemo da šetamo pupe, tako da, kakav emotivni govor, kakav emotivni, ubeđujem, jo bože, eto, to je to ljudi, čujemo se, vidimo se, ako se čujemo, ja se nadam da ću se setiti da izvadim kamericu iz svoje tašnice. I to je to, budite mi pozdravljeni i što bi rekla mom momku, ljubim te i grlim te, grlim vas. Ja idem u bus traci, super!
kad stignu kazne, jedva čekam. Bili smo u Dorćoleti i ako se uopšte računa da smo bili u Dragstoru, 5 minuta i izašli, zato što, stvarno, ovo je neizdrživo. I stvarno, neizdrživo. Jel idemo levo ili desno? Ne, još pravo, 500 metara. Pa onda? Onda idemo levo. Pa pređem ja sad. Eto ljudi, bilo nam je jako lepo i Milan je bilo lepo. Bilo, jes. Kao pa i nije baš. Ne, trebali smo malo duže da ostanemo, ali sljedeći put ćemo. Sad idemo kući kod Pupetara i kod Luke i kod naše familije. Kući. Čekajte nas. Idemo sad da vozimo i pravimo žurku sa Pink Radiom. Dobro jutro, Miki. Pokaži tvoj novu glodalicu u obliku. Ja nikad u životu nisam videla ovoliku glodalicu. Nikad. Nikad. E, ovako meni izgleda kosa dan nakon što sam je lepo stilizovala. Znači, ja ne znam kako ja spavam. Ja stvarno, mislim, probudim se nekad u toku noći i kao u kojoj sam ja pozi i šta je ovo. I nije ni čudo dobro što, ne znam, stvarno, ovo je dobro što mi, ne znam, ne otpadne kosa. Kako spavam? Idem da prošetam. Ali što je najgore, ja neću ni očešljati kao, ovo je styling kosa, ovako će, ovo je kao vibe. Kao hangover glumim, jer nisam pila. Neću da pijem kalorije, hoću samo da jedem kalorije. I svako piće koje ima zero, samo ću da pijem zero. Samo zero piće. Evo i dalje su mi malo plava usta od moje nove mirinde. I radimo unboxing sutra, jer danas hoću malo da budem kao chill time with my family, bez kamere, ugasimo sve kamere. Ne, nego danas kao Sunday fun day. Htjela sam danas da izbacim vlog, ali kao neće desiti, tako da sutra, preko sutra idu radim onaj unboxing haul video, mini haul. Sve stvari ću inače da vratim, jer sve mi je kao što si kupila, jedino iz Berške neću. I onda ćemo da radimo PR unboxing i tako, veoma zabavan vlog. Zdravo, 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 ljudi. Upravo sam došla sa ručka kod Goge i jako, sam nema šta je sve ovdje u kadru, a ja kao, e može, mirinda. I jako mi sjede slatko. Goga, s obzirom da nije ekspert za slatkiše, baba, ti si izvrsna kuvarica, sve to stoje, ali baš dezerte ne voliš da praviš. Voliš da praviš one proteinske palačinke i to, a sad kao neki dezert, a mada nisam te nešto ni pitala da pravimo, tako da ja lupetam. Idem do radnje da kupim šta mi treba za ovaj dezert koji sam vidjela na TikToku. U pitanju je, ostavit ću vam ovdje ceo recept da vam bude preglednije. Frozen protein neki kao bar, samo ja kao ostavit ću vama ili ne znam, samo sekund, ja da ga pronađem, jako mi se to jede i sada probat ću da recreatujem taj recept sama i da idem da kupim sve što mi sada treba jer mi se jako sada jede, jako umreću sad koliko mi se ovo jede. Nikad u životu se nisam hranila zdravije, u isto vremene zdravije. Jedem sve što ima hemiju, jedem sve što ima te kao zaslađivače, uživam i nikad bolje nisam izgledala, mislim kao nikad bolje u poređenju sa onim od pre 2 godine, mislim to ne mogu ni da poredim. Uglavnom, idemo sada do ideje. I da, ćemo raditi unboxing PR danas, jel hoćete? Ja hoću. Brzo se vraćam. Idete i vi sa mnom, ajde. Nerviram što ovaj desert, moram da čekam da se ohladi. Što nije ready to eat, nego mora da bude frozen.
Super što mi u Srbiji nemamo ništa što treba, tako da ja kao pravim sa Dukatosom. Ne znam s čim ću. Ljudi otkriće, danas su mi ovi menaž kao chocolate chips. Ja to nisam znala, čip, bože, ja to nisam znala da ima kod nas. Počinje sad kuvarica zdravlja. Evo ovako, nakon što sam se vratila, sad pravimo, ja ne znam šta ćemo mi da napravimo, ali pravimo nešto. Prvo pravimo nešto drugo. Čekajte, molim vas da... Savršeni ugao za ovu mladu kuvaricu. Znači, ovo je odokativni recept i neću pratiti onaj recept, samo sam pokazala inspiraciju. Voće nikakvo, a voće nemam. Napravit ćemo samo hrskavu ovu, šta god. Stavljam ovaj grčki jogurt od koliko? 150 grama. Uzimamo ovaj zaslađivač, naravno da nećemo staviti, mislim imamo ove čoko dugmiće koji su puni šećera. Znači stavimo ceo ovaj. Sad to malo kao mešamo. Ne znam. I kupila sam ove male, mi nemamo da nisu slani, mi nemamo ništa kikirike, mi nisa čim, kako ćemo ih izmrviti. Izmrvit ćemo ih tako da ćemo da ih stavimo u ovu zip kesicu i da ih pritisnemo. Uzet ćemo jedno. Znate na što mene ovaj recept podsjeća? Znate na one Kinder country? Ja se tako county, ne znam, mene to jako počne na to. Ovo je kao stres, stres bol. Zadruga večeras počinje, ja ne verujem. Bukvalno, samo mentoli gledaju zadrugu, a to sam svakako i ja. Malo sam previše dodala, ali šta da se radi. Ovo nije baš najzdraviji recept, ali sam videla sve te fitness da uvek dodaju malo tih sastojka koji ne valjaju. Ja sam ovako ovo uradila. Ja ne verujem kako sam ja ovo rasporedila. I onda ostavimo zamrzivač za sat vremena. Sat vremena. Čujemo se za sat vremena. A, dobrodošli, a ja nemam mira noćima. Pravimo novi dezert. Pravimo novi dezert. Evo, isto odokativnom metodom. Sad vidim šta sve ide u njega. Znači sad, ja, ljudi, sam sad poludela. Sad nema prestanka. Sad nestajem, sad samo kuvam. Što ću da radim? Ja sam se toliko napalila na TikTok kuvanje, vi nemate pojma. Karantin mi je došao u pogrešno vreme, ali zdravi karantin. Srednje zdrav, znači. Idemo sada. Piše 45 grama oats. Kakao puder. Gledajte sad koja će obrazina da bude, vi niste svesni. Tu, one tablespoon. Ali ovo što mi je u tablespoon, to ćemo da... Evo ga, tablespoon. Dalje. Dobro, baking soda. Prašak za pecivo. Dalje. Nemamo, za slađivač stavit ćemo Truviju. Truvija je inače kupljena s Amazona kad sam u Americi bila. Sad ću, kad budem opet išla, kupiti još. I almond milk. Sa onim odokativnom metodom kako mi izgleda koliko ona stavila. Ona se ovo vreme drži na vagi, ja ne verujem. Onako, mlijeka da bude... Dobro, ajde. Dobro. Jel' ovo trebam sama da mešam ili mikser? Ide malo sama da mešam pa ćemo da ćemo da zovemo pomoć miksera. Mislim da treba Nutribullet. Ne verujem šta radim nedeljom. Evo ga još jedan moj nezdravi kolač. Jaj, bože, kako nezdravlje, ovo nema nigde. Idem malo da uživam u životu. E, sad je vreme da proverimo kako napreduje naš... Lepo napreduje. Ali još treba... da se zamrzava. Zbog nje, zbog nje. E, vreme je da vidimo kako je ispao moj... Moj dezert. Prezentacija dezerta mi nije neka, ali zato sad ćemo da imamo ukus.
Ja ne bi čokoladu uopšte stavljala u ovo. Po receptu ni ne ide čokolada, ide voće. Ne oseti se čokolada, ali jako dobro ovo hrskavo. I to je to. Overall od 1 do 10, 7. Vredi napraviti, okej. Okay. Ajde sutra da odradimo unboxing. Ja sam malo gledam Netflix. Dobar dan ljudi, dobrodošli u vlogić na Eksić. Počinjemo sa unboxingom koji sam želela da uradim još kao otkad ikada, ali nikako da se... Ja kao nikako da smognem snagu, da samo otvorim šta sam dobila. Ovo mi sve stoji tako i ja to ne diram. Ajmo da počnemo od... Aha, putno osiguranje. Lepeza, to nisam dobila. Apple Watch, ja ne verujem šta je meni sve ovde. Jao Bože. Ajde da počnemo od... DM paketa, mislim da mi je nešto ispalo odavde. Da, ispala mi je ova četka, inače ja koristim ovu četku. Znam da vam pokažem, to je bukvalno isto to, samo bolje sa ovom drškom, tako da hvala. I ovu torbu, koju iskreno mislim da ja neću nositi, ali... Što ja ne bi nosila? Uopšte nije loše, čak šta više je dobra, hvala DM. Kako mi zatreba uz neku kombinaciju malo da razbijemo, odlično, da vidimo samo šta to imam. Ja kako se ovo otvara. Jaj, naravno četkice za mene, make-up artista, ako niste znali, ja sad počela šminkam oči. I moje šminkanje više ne traje 5 minuta, samo da vam kažem, nego 20. Kad se potrudim, ali ovo ovako da me neko zove da siđem, mislim, mene sad nema ko da zove da siđem, jer... Ovog mi nije tu, ali kad bi me zvao, kao da me iznenadi, ja bi odmah mogla da se pripremim, tako da četite, Real Techniques. Što još imamo? Christina Aguilera Definition. Čekajte. Jao, pravi, ona je onako... Ja sve body mistove koristim za teretanu ili za plažu. Onako, kad vas neko pomiriše, mirište na čisto. Na čisto voć, ne, na čisto... Na čistu ženu od 37 godina. Znate one devojke? Meni jako ovo dobro miriše. Ja vrh pijer paketić. Beauty blender i dalje nisam pristalica. Istog tako da ovaj ću dati mami ako sam probala, kupila. Znate onaj vlog kad sam provukla karticu pa nisam rekla i tako. Ali ne mogu, ne sviđa mi se. I dalje sam ja četkica tip. Odlično, to bi bilo od DM-a. Hvala DM-u. Onda imamo, ajde ovaj ćemo na kraju, od Bioderme. U stvari, ajde sad ću ga. Od Bioderme sam dobila ovu torbu, koja mi je jako slatka. Baba Tanja, ovu torbu ti dobijaš jer znam da jako voliš tako te velike torbice. Peškir, jako mi je lijep ovaj peškirić mali, taman, peškir mali, pardon. E, taman. Taman za ruke. Jo, što volim da imam te reklamne stvari u kući. Hvala. Micelarna. Obožavam micelarnu, volim, jednostavno volim micelarnu vodu, volim i garnije, volim sve micelarne vode. I dobila sam i ovaj Hydra Bio serum, koji sam čak imala i prepisano od dermatologa. I dobila sam i šampon zeleni, onaj za osetljivu kožu, za osetljivo teme glave koji ne sapunja. Taj sam ostavila tu da koriste gosti Luka i ko već ovde spava. Ja kao otvaram ovo da, šta ja radim, bože me sluču. I sada od... Maybellina, open for summer look. Uz ovaj paket si spremna za leto. Ja ovaj paket kao otvaram u oko, dobro, ja sam debil. Skoristi svaki dan i noć i pokažu nam svoj hot summer look. Epic Wear. Uuu, crveni eyeliner. Mogla bi da isprobam, stvarno bi mogla. Jao, ljudi, genijalno ova paleta sa ovim... šarenim svim, odlično, odlično, za sad mi se jako sviđa. True Match kameni puder, samo sekund, da se to meni nazire i True Match, pa da, moj omiljeni drogerijski puder je ovaj L'Oreal True Match, ova kombinacija, ovo moja mama koristi, ja nisam probala, ali True Match ne može da bude loš, ovo je odlično, ja obožavam True Match. L'Oreal Eye Cream and Concealer, odlično, hvala. I ovaj sam videla da su ljudi koristili, ovaj Maybelline Lover u 15, neću sad stvarno, jer sam sad bleda ko krpa, pa ne bi baš sada. I ovaj u broju 0,5, ne znam koliko će mi svidjeti taj svetli, ali ko zna.
i NYX plavi eyeliner. Jaj, moram ići kod Roxy ili kod Jelene moje da se šminkamo. I Maybelline Lash Sensational. Opet sam dobila vodootpornu maskaru, opet mi ne treba. Stvarno ne volim vodootpornu maskaru. Ali dobro, eto. Ja bih sad odjavila ovaj vlogić i rekla vam hvala što ste me gledali, družimo se uskoro i kao uvek pišite mi šta bi voljeli da snijem, a nikad mi ne pišete. E, zato ćete gledati vlogove do kraja života. Šalim se, napišite mi šta bi voljeli da vidite kod mene i to je to. Nadam se da sam sve snimila što sam rekla, ako nisam, izvinjavam se u sljedećem vlogu ću i to je to. Mua!